Od tradicionalnog džema od kajsije do džema od manga, pa zatim skoro sve vrste likjera, štrudli sa makom i višnjama, nasuvo sa krompirom, suhomesnatih proizvoda i sira, pa preko ručno pravljenih džempera i tašni. Tako bi se ukratko opisao delić ponude na novosadskom noćnom bazaru. Izlagači kažu da im je ta manifestacija prilika da se zbliže sa kupcima. Prodajemo suvo meso, slaninu, kobasice i ceje. Kako ide prodaja? Pa dobro, zadovoljni smo. Radimo dimljene začine, dimljenu papriku, dimljenu so, dimljeno ljuto maslinovo ulje, dimljeni kečap, dimljeni kajma kojeg trenutno nemamo i pravimo paštetu od slanine i pršute, ljuto i neljuto. Eto, to bi ukratko bilo. Kako je interesovanje posetila? Dobro, odlično, okej. Okay. Interesantne su stvari, pa im je interesantno i da probaju i da uzmu. Mislim da sam ja ovde 30. put, prodajem jastuke punjene speltinim ljuspicama, a u svakom je dodat mirišljavi sklop lavanda, nana i matičak. Oni su jako dobri za spavanje. A posetioci svih generacija kažu da se noćnom bazaru vraćaju kako bi osetili duh Novog Sada, vojvođanskog gostoprimstva i odlične gastronomije. Ovo je divan ambijent, puno ljudi, puno razne robe, pre svega vidi se ogroman rad i trud ljudi koji su uložili da bi nešto izložili. Vidim da je kvalitet jako dobar i kao što vidite imam pune ruke razne robe. Samo neka potraje. Šta ste odabrali? Ima tu svega i svačega, ima slatkiša, slanog, ima meda, ima cveća, tako da od svega pomalo. Je pa super kao neki vašar, ali malo kulturnije. Uvijek mi je sve interesantno ovde, sve. Je li ima nešto što ste do sada pazarili? Pa ima, papuče, slaninu. Sledeći prolećni noćni bazar na Riblje pijaci biće održan 5. maja od 18 časova i on će se sa petka pomeriti na četvrtak zbog proslave Đurđevdana.